Dragi moji, dobar dan i dobrodošli na moj kanal. Danas je došao red na sultanovu sarmu. Odličan kolač koji se brzo priprema, jako je kremast i ukusan. Ima dosta fila, sav je od fila i od kokosa. Za ljubitelje kokosa, pun pogodak. Mislim da ćete se oduševiti i veoma je lako pripremiti. Uopšte ne morate da budete neka vrhunska domaćica. Dajte ovom receptu šansu i jedva čekam da čujem vaše komentare. Ja sam ovo sad pravila prvi put i ispalo mi je odlično i delim sa vama ovaj recept. Spisak svih sastojaka će biti u opisu videa, tako da sada samo gledajte postupak, a sastojke posle pogledajte kad budete pravili. Ovde imamo kakao, brašno, šećer. Ovo je i dalje šećer, nego mi je malo ostalo pa sam sipala. I malo je ostalo kakao. Sada dodajem malo mleka da bih ovo promešala, a ostatak mleka je potrebno dobro zagreti. Inače, ovaj recept sam odavno videla na turskim kanalima i htjela sam da ga isprobam. Videla sam i da su neke koleginice pravile i ovde kod nas u Srbiji, Bosni i tako dalje. I sve kao ajde isprobaću, isprobaću i to je tako čekalo. Međutim, deca su tražila nešto kremasto i nešto sa kokosom i onda sam se setila da evo konačno je red na sultanovu sarmu. Prvi put sam pripremala recept i stvarno sam oduševljena kako je lako. Otkriću vam i par nekih caka gde prosto treba da obratite pažnju kako bi vam sigurno slatkiš uspeo. I evo u zagrejano mleko sipam ovu promešanu smesu i potrebno je na umerenoj vatri sve vreme ovako mešati. Ne morate ovako brzo i energično, nego onako polako. Ovdje imam jedan pleh, onaj veliki pleh od revne i 250 grama kokosa. Potrebno je puno kokosa staviti kako vam se ne bi kasnije kada budete izlili onaj fil, kako se ne bi fil zalepio za pleh. Prosto da bi vam kolač uspeo, potrebno je onako dobru količinu kokosa staviti. Eto, to je jedna od stvari gde možda možete da pogrešite ako stavite manje. Ovo je margarin. Ako ne koristite margarin, vi slobodno stavite puter. Njega sam stavila u već pripremljen fil. Nekako mi se učinilo da je fila malo i onda sam dodala vanil krem. To je onaj puding koji se priprema, čini mi se da je doktor Etker. Puding koji se priprema za 1 minut. Imala sam dve kesice i prosto sam ga umutila sa mlekom. On se muti za 3 minuta. I bio je pun pogodak jer je nekako ova vanila odlično se uklopila sa čokoladom. Tako da je odlično što je zapalilo fila. I sada sam izlila ovu još uvek jako toplu smesu na kokos. Uz pomoć špatule sve izvadite iz šerpe i poravnajte. Potrudite se da bude što ravnije i ostavit ćemo na sobnoj temperaturi da se ohladi. Ako vam je dovoljno veliki frižider, možete i u frižider da ubacite pleh. Iako vam ne izgleda kao kako će od ovoga ispasti kolač, ali verujte mi, kada se ovaj fil stegne,
prosto bit će dovoljno čvrst da može od njega da se napravi slatka sarma. Za koji trenutak ćete videti i kako. Znači, sada pažljivo ovu smesu gurajte ka krajevima, ali tako da kokos ostane na dnu. Vodite računa da ne biste pomešali kokos sa filom i onda ništa niste uradili. Znači, samo polako. Ja inače nisam strpljiva osoba, ali kad su kolači u pitanju, vežbam se. Inače, mnogo volim da isprobavam stalno nove recepte i moji ukućani i moji gosti to vole i oni mi predlažu stalno nove kombinacije. Ako imate neki recept koji je jako dobar, sa kojim ste se vi oduševili, pošaljite mi. Eto, rado bih čula i vaše predloge šta novo da snimim, da isprobam. Verovatno ste do sad primetili da sam počela malo redovnije da objavljam na Instagramu. Primetila sam da je veliki broj domaćica sada, mladih domaćica na Instagramu koje žele da nauče da pripremaju kolače, torte, kuvana jela, testa i tako dalje. Tako da, eto, ja sam rešila da koristim Instagram malo više. Mica donja crta Mihajlović se zove moj Instagram nalog i naravno standardno na YouTube-u Milica Mihajlović je moj kanal. E, ovde imam umućenu slatku pavlaku. Možete koristiti i šlag. U stvari, ovde sam koristila šlag, ja se izvinjavam. A možete i slatku pavlaku. I sada ćemo preko ohlađenog fila, znači ovaj fil je sada hladan, dovoljno je da se ohladi onako lepo i da se malo stegne, jedno bar sat vremena, na sobnoj temperaturi, ako vam je dovoljno veliki frižider, može i u frižider. Znači, primetit ćete kada se ovaj fil stegne, e, tada umutite šlag ili slatku pavlaku i lepo ovako rasporedite odozgo. I sad sledi ključan moment, a to je kako da napravite sarme. Evo, sada ćete i to vidjeti. Ovako, sečem odsečnim pokretom na pola uzdužno ovaj pleh, znači uzdužno. I sada ćemo seći ovako kaiševe širine koje želite da vam budu kolači. Recimo nekih 7-8 cm. I sad ovako odvojite pažljivo. Najbolje je da krenete iz sredine.
i uz pomoć jedne ovakve špatule zamotajte sarmu. Vidite kako ona lepo izgleda. I stavite je na neki tanjir i odmah je možete poslužiti. Vidite kako to lepo izgleda. Šta čekate? Pripremite i javite mi utiske vaše i vaših ukućana ili vaših gostiju. Reč je o jako kremastom i lepom kolaču. Hvala što me pratite i vidimo se vrlo brzo u nekom novom videu. Pozdrav!